Organizovanim prevozom ispred zgrade Starog dvora na poziv PR službe gradonačelnika Dragana Đilasa, zajedno sa kolegama iz beogradskih medija krenuli smo da zabeležimo obilazak radova na mostu Zemun-Borča. Tim povodom postavili smo pitanje gradonačelniku u vezi aktuelnog problema u naselju Pregrevica. Gospodine Đilas, zašto niste sproveli eksproprijaciju kako treba u Pregrevici, nego ljude ostavljate na ulici? Baš je televizija odgovorila na pitanje. Ima još neko pitanje, neke ozbiljne televizije, nekog ozbiljnog medija. Na naše pitanje gradonačelnik Dragan Đilas je ipak odgovorio, ali samo agencija Infobiro. Pokušamo da nađemo neko rešenje i za ostale porodice koje tamo žive i da niko ne ostane bez krova na glavom. Iako smo pozvani na ovaj događaj, kao što ste mogli da čujete, gospodin Đilas nije hteo da odgovori ni na jedno naše pitanje, dok, kao što vidite, iza mene sa ostalim novinarima priča i šeta. Posetili smo stanare zemunskog naselja Pregrevica i evo što su oni rekli na gradonačelnikovo odbijanje da odgovori na naše pitanje. Ja mislim da su oni servis građana i da bi oni nama trebali da daju neki odgovor. A to da neće da za televiziju da govori, on treba za svaku televiziju da govori. Ja mislim da gospodin gradonačelnik nije upoznan sa situacijom što tiče Pregrevice 1013, da ovi njegovi saradnici koji treba da ga obaveštavaju i da ga lažu, i mažu, inače pravo stanje je jedino onog momenta kada on dođe, kada uvidi šta su njegovi saradnici uradili, a faktički ništa nisu radili, napravili su nam ovde ruševine. Ja mislim da bi gradonačelnik trebao ipak da dođe da vidi šta se dešava ovde s nama, a znači niko od političara nije došao osim Vučića. Ako on misli da će moći nogom da nas izbace, evo ja mu javno obećavam da neće moći, da će svako od nas, svih 17 porodica, složno braniti svoje ognjište. Samo mogu da se zahvalim gospodinu gradonačelniku, ako je ovo demokratija za koju smo se borili, kog beše oktobra, ili to beše 5. oktobra, ili tako, ako je to ta demokratija, znači to je onda ta kineska demokratija i hvala mu na tome. Posle mosta na Adi, gradonačelnik ponovo izbegava da objasni šta će se dogoditi sa ljudima koji zbog loše sprovedene eksproprijacije ostaju bez krova nad glavom. Koji je most sledeći?